Četiri, dve dame, dva kućna ljubimca i car, ženka ljubimac. Do mene gazdovića pusti i palamudi, liže me po delci dole. Reku, lele, čuva jaja, vodu jaja. A ova druga što vodi manj psa, reče, opasna je. Opasna kuja. Dobro je što nisam rekao bajdaština stila, nego kuja. Evo sve mi mokra trenerka. Ništa, drugi put ću da nosim blindirane gaćone. Znači, afera o gaćonima se ne spiruje. Blindirane, čelite gaćone. Inače, odu jaja kompletno sa aparatom.